spremi se, prego, samo sekund. Sad ćete. Da se spremi, idem, idem, sad te pitam za Novi Sad. Šta je to, koja je tu priča? Da. Jesi došao sebi, brate? Moraš, mi smo. Čekaj, da sam... Uzim malo gori, ili... Da. Šta je interesantno? Interesantno je što se mi u filmu dotičemo na neki način romske populacije, koja i dan danas u našem okruženju ima raznih problema. Vidjet ćemo u filmu to što je Jay prošao u filmu, što ja donosim u filmu. Imao sam kao tineđer prilike da susrećem sa sličnim problemima. Da li zbog samog imena, zbog boje kože, čega god. Uglavnom, mi smo finiširali snimanje. Desilo se da smo bili u Novom Sadu i otišli smo u jednu kafanu, svi onako jedna velika ekipa ovako sa zadnjeg seta. I tamo smo se ludo provodili. Onda sam u jednom momentu izašao iz kafane ispred, uzmem malo vazduha. I tu su bila dva neka Roma koja su strašno pevala. Znači, izuzetno su dobro pevala. I dolazio je neki momak tu da ih tera. I ja u fazonu, šta ih preteraš, čoveče? Znaš, a oni idu, ono, znaš, pevaju ono Ljubu Aričića i ovo neko im da neki dinar, ovo ono, znaš. I u jednom momentu ja počnem, sklone se oni, a izašao je Luka, pozdravljam Luku, našeg klapera, koji je sve vreme bio tu na setu i gledao kako, kako mi donosimo tu priču o Jay-u Ramadanovskom. I Luka izađe i sedne pored mene, ja pričam s ovim momcima, pevačima, i izlazi čovjek iz obezbeđenja, i kaže, ajde marš tamo, znaš, i otera ih. I gledao mene ovako, i kao, šta mi ti gledaš, kao? Jesi ti cigan? Ja kažem, jesam, ja sam cigan. O čemu se radi? A šta si ti? Šta sad znači što sam ja cigan? Znaš, ja kažem, kako ti nije sramota da mi se tako obraćaš? Jer se ljudi dele na cigane, na Srbe, Hrvate, muslimane, na šta se dele ljudi? I on se zbuni sad što se nisam uplašio kao ovi, znaš, on je mene tu pobrko s njima, znaš. I mene pukne, znaš, ja kažem, znaš pre ti ko sam ja? Umeđu vremena dođe još jedan iz obezbeđenja, isto, znaš, drčan ovo ono. Ja kažem, bre, ja sam došao ovde sa 30 ljudi, bre, kod vas, bre, ono, gostam, kako te nije sramota i to, znaš. Ja kažem, ja sam, bre, Husa, bre. I on me pogleda, znaš, i tek tu mu dođe ono u mozak. Kaže, me ti zezaš? Ja kažem, ne znam te, bre, šta su ti deca kriva ovo, šta ih teraš, razumeš? I čovjek pobegne, razumeš, vraća se s mobilnim telefonom. Brate, može selfie. Tako da je jako specifična priča, jer vidjet ćete u filmu, mislim, to je nešto, evo, verovatno, svaki pripadnik romske nacionalnosti u našem okruženju zna o čemu ja pričam. Ja nisam imao tih problema, stvarno. Tako da mi u principu i u filmu donosimo tu neku priču koja je svakako specifična, desila se u live-u, a da nisu bile uključene. Živeli Romi! Ne, naravno, ali mislim da je Jay on među prvima zapravo uopšte romsku populaciju predstavio na jedan drugi način, nije se stideo toga i od toga šalio se na svoj račun, napravio foru i da je to negde postalo, mislim, mnogo doprineo uopšte u tom... u spajanju, u razumevanju svega. Njega su ljudi zavoleli zato što je bio prirodan, iskren i nije video da ima bilo kakav problem vezano za sve što... Da se nadovežem s ovim što kaže Huso, kad smo znali, smo snima na Dorčulu do rano ujutru, znači krenemo na večer i snijamo do 4-5 ujutru i to su neke scene koje su jako i glasne i svega ima i niko nikad ništa nije rekao. Čak jednu večer, kad smo toliko galamili, snimali smo neku tuču, nešto, to je snimalo se do 4-5 jutru. U jednom trenutku neko je pustio sa zadnjeg sprata, je pustio Nedelju. Stvarno. On je ikona na dođu. Znači, mi smo očekivali da će neko nas prosu sa vodom, jer to je to očekujemo. Pa ne, u Beogradu će živi to dobiti, ili ćete politi vodom i ćete pustiti pjesmu. Na kraju su nam otvorili su prozor i pustili pjesmu. Jay imao dosta, pošto ja sam očevidac bio, mnogo puta smo zajedno radili. Jedna situacija je bila u Đevđeli, na nekoj svadbi smo bili zajedno i to je bio haos tada. I sad prilaze Romi i pitao je, kaj si jam vre, sokera čove, katarci jam, pošto ja dosta dobro pričam romski. Pa Jay nije pričao romski, kako ja znam. I slušaj, i on kaže mene, što Žeška, što kaže ovaj, reko, pita, kaže, kako si, što radiš, kaže, on kaže, Džanali Romane, Jay, kaže, on kaže, tebra, ja te ništa ne razumijem. Ja kažem, vovni Džanad Romane, ovu se andar u Beogradu, rekao, ne zna romski, on u Beogradu odrastao. A Srđane, ja tu! Kaže, kako znaš ti?
Pa rekao, ja sam išao u cigansku školu. Ok, preo, spremi se, Mina, Mina.